Zašto primetili, što je meni jako, jako bitno, ravnomjerno raspoređeni u sva naseljena mesta opštine Inđija, znači ne samo grad, ne samo centar Inđije, nego idemo po svim okolnim mestima opštine. Tu smo negde, ajde, možda se izdvojilo ovaj put Beška, zato što imamo malo veće ulaganje u Bešku, pravimo u centru preko puta škole, između tri sportska terena, pravimo 11 parking mesta. Zatim pravimo parking prostor kod lovačkog doma, postoje neke veće radovi, negde spomenuli smo već ležeće policajce i tu vidite već da smo svuda negde hteli da budemo prisutni, da izađemo u zahtev i naseljena mesta, ne samo u grad. Tako da smo postavili i u Beškoj, i u Krčedini, i Ljukovo, i u samu Inđiju. Ono što je negde interesantno možda sa ovog izveštaja je da smo krenuli sa zamjenom rešetki u centru Inđije, ispred zgrada Atina i Atos, dosta oštećenih, dosta uništenih, nebezbednih za pešake. Rešetke smo zamenili čeličnim, novim, savremenim, mnogo funkcionalnim rešetkama koje ćemo lako moći da otvaramo, da čistimo. Videli ste na slikama, to su tone smeća koje smo našli ispod, i to smo dva dana smo čistili samo to, odveze silne kamione i ubeđen sam sada kad dođu one kiše, da će sada moći da se pokupi sva ta voda u atmosfersku kanalizaciju. Znači, za sam grad ćemo imati paupa koji će da diže sve one naše sugrađane koje neće da poštuju našu zelenu površinu i ostalo mesta gde ne smemo da se parkiraju. Takođe, odlazit će i oni i u sela, ali negde da ta glavna mesta gde je lepa zelena površina ćemo postaviti te kugle. Ja ne znam, mislim da smo za ovu godinu nekih 500 kugli predvideli, tako da ćemo svako mesto postaviti gde je najpotrebnije. Svake nedelje imamo po zahtevu građana, što preko društvenih mreža, što preko sistema, što same mesne zajednice nam šalju dopise gde nam se obaveštavaju, to je ulica, ima tu i takve rupa, onda naša stručna služba to sve obiđe, popiše i onda da kažemo svake nedelje, jedan do dva dana imamo to krpljenje tih malih rupa. Nama je jako bitno da izađemo u istom danu, ako možemo, na intervenciju, iz razloga što nekad kad se desi nezgoda imamo tu pritužbe koje idu par stotine hiljada dinara i onda to nama šteti, tako da gledamo da to završimo što brže moguće.